Evo mene, dragi naši prijatelji, da se ponovo javim u svom redovnom terminu i u potpuno vanrednoj situaciji. Znači, ovoga puta imamo vanrednu situaciju na najmanje dva koloseka. Znači, jedna je ova uobičajena na koju smo već valjda svikli sa ovom nesrećnom bolešću, ako se to može tako nazvati uopšte. I drugu situaciju imamo ovu krizu na administrativnim prelazima sa Kosovom i Metohijom. Tačno ono što smo mi pričali svojevremeno, odnosno ponedeljak je bio, čini mi se, taj razgovor telefonom, tačno ono što sam ja tada pomislio da bi bilo dobro raditi, a to jeste upravo ono što se i događalo prethodnih dana. To je nadletanje naših borbenih aviona i borbenih helikoptera iznad pomenutih administrativnih prelaza. I to očigledno ima neke rezultate, jer se primetno je da su oni povukli svoja vozila na bezbednije pozicije, jer jednostavno jedan taj Mi-35, taj takozvani aligator, dovoljen je taj jedan da dezintegriše sva njihova oklopna vozila koje su dovukli tamo. Tako da mislim da ovo vodi ka, naravno, dalje je eskalaciji situacije i po meni je to poželjno, znate, mislim, mi ćemo jednog dana kad tad to bilo morati da se suočimo sa tim, znači morat ćemo da jednog dana rešavamo to džajli bu, znači nema tu više mnogo razmišljanja, nema tu više ni prostora za mnogo razmišljanja. Situacija naravno ide nama u prilog i to vam mogu ilustrovati, pošto sam i svojevremeno bio svedok tog prelomnog događaja koji je izazvao na severu Kosova i Metohije postavljanje tih barikada, jer igrom slučaja sam krenuo, ja sam tada bio dosta aktivan tu i često sam bio gore u Mitrovici i okolo, te praktično tog dana kada su zatvoreni granični, ovi administrativni granični prelazi, ja sam dan ranije došao do Vrnjačke banje, tu sam i prenoćio i ujutro rano smo, brat Deki moj i ja, krenuli iz Trstenika prema Kosovu. Usput smo pokupili nešto, obećali su nam tamo iz, ne znam, Mivele i još nešto iz sportskog centra, neku robu za decu i za ove ljude tamo. Pokupili to što smo trebali da pokupimo i krenuli polako. Usput, znači mi nismo uopšte znali, te noći je upravo bilo, došlo do blokade, nismo ni imali načina da saznamo, niti je ko to znao još ni od ovih informativnih centara, mislim da je javni servis, takozvani i druge medije. Ali je preko nekih naših obaveštajnih krugova dojavljeno da je to završena stvar, da su blokirani svi administrativni prelazi i da do daljeg neće biti nikakvih prelazaka tu. Pa mi smo već bili dobrano odmakli prema Kosovu, tako da nije nam bilo, jer su nam javili su nam telefonom usput, negde recimo, ajde da kažemo, negde bio sam možda na usponu prema Kopaoniku gore, javili su nam da je sve zatvoreno, da se vratimo nazad. Ja su rekao, ne pada mi na pamet uopšte, rekao, evo me ispred rudnice. Inače, rudnica je češće korišćena kao termin za taj administrativni prelaz Jarinje u to vreme, jer je rudnica je samo mesto gde se put koji silazi sa Kopaonika i izlazi na taj put, recimo Raška-Leposavić, kojim treba da se dalje uđe preko Jarinja na Kosmet. Tu u rudnici je bio punkt naše policije, a tamo par kilometara dalje je bilo na Jarinju, gde je sada ovaj integrisani prelaz,
a tu je bio šiptarski punkt. I sad mi smo stigli dole do Rudnice, naravno odmah su nas naši policajci zaustavili, rekli ne možeš dalje, vratite se nazad i tako dalje. A ovaj deki koji je malo onako bio popio više od trstenika, usput onako je udario po pivu, on je bio uporan da mi ipak pokušamo da prođemo. Pa smo onda prvo seli, tu je bilo neki ovako kontejner neki je stajao tu pored puta. Tu su bili ono kao par stolova nekih onako vrlo skromno, vjerojatno napravljeno za te policajce tu što rade, da imaju gdje nešto da popiju, se okrepe malo i tako dalje. Seli smo tu i sad ajde razmatramo šta je to pametno što bi mi mogli da uradimo. A da, zaboravim da kažem da pri dolasku, dok smo se spuštali sa kopaonika, naleteli smo na jednu patrolu naše policije, koja je sa nekog sporednog puta izletela onako iz pravca Kosova i onako nisu nas zaustavljali, nego su samo maknuli kroz prozor da stanemo i pitali nas kud smo krenuli. Ja kažem, a pošto smo bojica bili u uniformama i deki i ja, kaže koja ste vi formacija? Ja kao paravojna. Pa kaže, kud ste krenuli? Pa reku, krenuli na Kosovo, u Mitrovicu krenuli. E pa kaže, nećete moći, kaže, sigurno da pređete zato što je dole blokiran put je. Pa reku, ajde siđemo, kad smo već do ovde došli, reku, ajde siđemo do dole pa ćemo da vidimo šta ćemo za dalje. I onda kažem, sedeli tamo u tom, nazovi, ugostiteljskom objektu i razmatrali šta dalje. Deki sada pod uticajem, naravno, alkohola, on je bio za oštru akciju. Ja sam nekako bio podeljen. Pa, šta sada, da li da, kako da, ako je put blokiran, ako fizički ne mogu da prođem, šta onda ima da tražim tamo je. Ajde ipak mi da probamo, ajde da probamo, ajde da probamo i uhvatimo tu jednog policajca i sedi popi piće s nama i ubedimo mi njega i on ode kod komandira, pita, kaže, ovi dvojica hoće da probaju, kaže, pusti, kaže, ako hoće, pusti ih nek prođu je. I lepo mi sednemo u auto i sa tih par kilometara, ne znam koliko je to, više se ne sećam tačno, ali da li možda 2 kilometra nekih, nije neka velika relacija, ali ima da se vozi. Sad sam ja malo jače zgazio po gasu, računajući da smo tu baš na negde ničijoj teritoriji i da je tu svašta moguće. Znači, moguće su i neke zasede i neki snajperi i svašta nešto. Je rekao, pa ste Šiptari su tada u to vreme svi još bili dobrano naoružani. Bili su i naši do duše tada, ali i mi ulazimo praktički na srpsku teritoriju. Ali opet, nisam bio siguran, pa sam malo brže vozio tu i sada kako sam izašao iz jedne krivine se, koja nije mnogo jaka, ali za te krivine se ulazi na taj ravni pravi deo puta gde je u stvari bio taj kontrolni punkt. I sad, ja sam dosta velikom brzinom naleteo, praktično oni su čunjeve neke postavljali, one crveno-bele, one narandžasto-bele, kako znate, ono što postavljaju putari kad rade nešto na putu. I ja sam praktično ukočio i oborio jedan čunj od tih. I ukočio sam ne zbog čunjeva, nego sam ukočio zbog toga što su na putu bili postavljeni paralelno jedan do drugog tri oklopna borbena vozila američka. Pazite, dobro, dobro, sada, znači nije bilo šiptarskih oklopnjaka, nego su bila američka oklopna borbena vozila sa vojnicima. Na jednoj kupoli gore je bio jedan crnac neki u onoj njihovoj poznatoj maskirnoj uniformi za protivavionski mitraljez. Kad je video mene da sam oborio čunj, on je repetirao mitraljez i uperio ga na nas. I on bio tako baš ni blizu, ali da kažem 50-ak metara, koliko je to bilo možda udaljenosti, ne znači ništa za takav mitraljez i čovjek koji je dobar strelac. Tako da kad smo videli da tu nema prolaza praktično između ta tri oklopnjaka, jedva da je bilo prostora da se čovjek
da čovjek prođe, a kamoli auto da se protera. Mislim, mi smo imali opciju i tu da, ako su postavljene neke rampe, nešto, da udarimo, zviznemo u to i da proletimo dalje. Ali ovde fizički zaista nije moglo, jer, mislim, u oklopnjak se zaletati, to je čisto samoubistvo. Tako da smo mi lepo okrenuli i vratili se nazad. E sad, zašto sam vam sve to pričao? Pričao sam zato što, kao što sam i tu već nagovestio, tad su Amerikanci bili tu, prisutni su bili. Znate, i posle kad je sve to prošlo, znate, ono, pa dođete, pogledate to jarinje, onako vidite da tu šetaju više Amerikanci nego ti neki Šiptari. Znate, mislim, bilo je tih američkih uniformi dosta i tu odmah iznad jarinja je bio jedan njihov logor gde su u stvari ti Amerikanci koji su tu patrolirali oko tog administrativnog prelaza. Tu su oni jednostavno bili smešteni u nekim šatorima i tako to. A Amerikanaca danas tamo nema. Vidite, nema, to čak ni. Pazite, kad kažem Amerikanci, ne mislim na KFOR, mislim na NATO. To su bili NATO vojnici. Oni nisu imali nikakve oznake KFOR-a, niti ti njihovi oklopnjaci. Znači, to je bila američka vojska. Danas ne možete videti ni jednog jedinog Amerikanca u onoj gužvi kad pogledate snimke. Vi ne možete videti ni jednog jedinog američkog vojnika, ne možete videti ni KFOR, nema ni EULEX-a. Samo Šiptari sa njihovim oklopnjacima. Znači, situacija se bitno promenila. Meni ovo miriše na početak jednog sukoba koji će se desiti možda brzo, a možda će opet da se malo otežu, će opet malo da otežu situaciju i da kupuju vreme, zato što jednostavno to je došlo do te tačke. Šiptari nisu spremni ni za šta. Oni nikakve pregovore ne žele da vode. Oni hoće da bude onako kako su oni zamislili ili nikako. I ja mislim da će biti nikako za njih. Zašto? Zato što, koliko vidim, Kinezi nama isporučuju taj SA-3, njihov taj protivvazdušni sistem, taj sistem PVO koji je pandan ruskom S-300, što će uz pancir, tor i ostalo što već imamo u svom arsenalu, onemogućiti bilo kakvu dalju akciju nekog vazdušnog odgovora na bilo kakvu agresiju koju bi, mislim, agresiju. Ne može se zvati agresija kad neko ide da uzme svoje. Znači, nikakva to agresija ne bi bila. Ako bi ta naša vojska krenula dole, to bi bilo jednostavno ono vraćanje onoga što je naše. U prvoj fazi, ja mislim da će se oni zaustaviti upravo tu negde, na tom potezu Kosovska Mitrovica, Zubin Potok, i da bi ta prva faza bila u stvari ponovno vraćanje tog severa Kosova u okvire i zakonski i institucionalno i u svakom drugom smislu u okvire Republike Srbije. Drugu fazu bi vjerojatno malo pričekali, ali i druga faza će biti odrađena najverovatnije kao i ova, znate, uz pomoć brata Sija koji izgleda rešio da svoje mišiće pokaže upravo na ovom prostoru. Meni to tako izgleda, možda grešim, ali Rusi vidim da se ništa ne oglašavaju, ne mešaju se, ali Kinezi su tu, prisutni su. Prisutni su u svakom smislu. Oni sve više i više ulaze u našu privredu, oni sve više i više ulaze u našu ekonomiju, pa i u vojsku. Kao što vidite, kupovali smo dosta oružja i opreme od Kineza i kako se meni čini, kupovaćemo i još više. Sinoć je bila neka polemika na Facebooku u kojoj sam ja učestvovao, mada nerado ulazim u bilo kakve rasprave na tu temu, kao, pa šta sad, kaže, opet ćemo mi biti zli Srbi i tako dalje, pa reko, već smo zli, gore od ovoga ne može, znači sve što god radiš je da popraviš taj utisak, nema nikakvih rezultata je. Kaže, pa dobro, kaže, jesi ti svestan šta će biti sa Srbima na Metohiji i dole, šta će oni uraditi njima tamo? Pa vidi, prijatelju, sve je to moguće, ali ja isto tako znam da je moguće sravniti Prištinu do trave, je sravniti, a da ne pogine ni jedan Srbin. Prema tome, oni su u mnogo većoj opasnosti.
mnogo, mnogo većoj opasnosti, jer ako krenu naši artiljerijsko-raketni sistemi da tuku po Prištini, tu apsolutno nikakve šanse nema da i jedan Srbin nastrada, ako ne računate one Srbe koji se zovu, kako beše, ono, ovi SNS Srbi dole što su kao ušli u vlast sa Šiptarima. Nebitno je, mislim, oni su nebitni likovi. Hoću reći da je vrlo izvesno da će doći do zatezanja situacije. Jedina stvar koja bi tu mogla da spasi celu situaciju jeste, znači da ne bude otvorenog oruženog sukoba, jeste da se Šiptari predomisle i da povuku svoje specijalne jedinice sa administrativnih prelaza. Ni to nije loše po nas, jer bi to takođe bio njihov poraz. Šta će biti sa tablicama? Pa, čujte. Znači, to u nekom prelaznom periodu sledećem možda i može da se prihvati, a možda i ne. Može, a i ne mora. Znači, na severu se i onako godinama vozilo bez ikakvih tablica. Znači, ljudi, pogotovo taksisti gore, u Mitrovici recimo, niko, nijedan od njih nije imao tablice. Zato što su oni radili dosta i tih nekih ilegalnih stvari, pogotovo u vreme tih administrativnih prelaza koji su bili tih alternativnih prelaza, kako se tada zvalo. Oni su dosta ljudi prevozili preko tih alternativnih prelaza i ja sam prelazio više puta preko tih prelaza. Pošto nijednom nisam prešao na Brnjak, uvek sam išao, jer mi je naravno bliže, uvek sam išao tu na Rudnicu, odnosno Jarinje, ali jesam jednom tu je bio taj neki alternativni prelaz, je bio baš tu u visini Novog Pazara negde. Tako da tu na tim prelazima je postojao samo punkt naše, mislim punkt, stoje dvojica, trojica policajaca pored nekog terenskog vozila i čisto onako da iskontrolišu šta se tu događa, ništa posebno. Tako da bojim se da ako sve to se ne smiri na taj način, da će opet krenuti i te barikade tamo prema južno od Ibra i da ćemo se opet vratiti na to stanje od pre 10-11 godina koje je po meni bilo jako dobro, znate, ali u tom kontekstu bih voleo da napomenem da bi bilo dobro vratiti sve naše institucije u tom momentu na Kosovo. A ono što smo imali tada, to je bilo, znači, da smo imali svoje pravosuđe, da smo imali svoj zdravstveni sistem, da smo imali svoj obrazovni sistem, da se je sve funkcionisalo onako kako funkcioniše i u Srbiji. Znači, potpuno smo funkcionisali bez ikakvih problema, znači bez ikakvih carina na administrativnih prelazima, bez ikakvih kontrola ozbiljnijeg tipa osim kontrola ličnih karata. Ali i to baš nije bilo mnogo bitno, jer kad se išlo recimo autobusom, onda je bila situacija da se samo preda spisak ljudi koji su u autobusu i sa boravima ličnih karta, mislim karata, mislim da su jedino to tražili i nikakvih pregleda nije bilo, nikakvih pretresa, ništa, ništa, znači potpuno se glatko prolazilo. A onda kad je bilo najviše zatezanja? Najviše zatezanja je bilo u vreme, naravno, Vidovdana. Onda bude tamo desetine hiljada u to vreme, desetina hiljada Srba bukvalno dolazilo tamo na Vidovdan, na Gazimestan. I tu je bilo malo nekih pritisaka, tu je bilo jedne godine čak i vrlo neprijatnih scena kojima sam prisustvovao. Ali, opet kažem, gore na severu smo mi njima to dobro vraćali, tako da nije moglo tamo ništa da se dogodi što nije bilo pod kontrolom civilne zaštite Kosovske Mitrovice. Tako da, ja bih voleo da se ta vremena vrate, jer to bi bilo značilo jedan zaista korak napred, a opet s druge strane bi ublažilo malo ono što bi moglo da se desi ako bi došlo do oruženog sukoba. Jel verujte da bi tamo bilo to strašno i gledati i videti i
Bolje da ne bude, bar za sada, a kažem, sami vidite da Amerikanci ne žele više da se upliću u tu stvar, da su Šiptarima prepustili da rešavaju svoje probleme, jer su videli da su oni jako nepouzdani saveznici i dosta im je Afganistana i cijela ove priče oko njihovih poraza u zadnje vreme, tako da još jedan poraz ovde na Balkanu im ne bi trebao, tako da mislim da će se oni držati po strani i da uopšte neće reagovati ako do bilo čega dođe. A možda sam u pravu, možda nisam, ali eto, vreme će se pokazati, a koliko vidim, bio sam u pravu u ponedeljak kad sam rekao da bi bilo pametno sad malo da se dignu naši avioni i helikopteri i da lepo pokažu kolikom silom raspolažemo u ovom trenutku, a sila kojom raspolažemo je vrlo značajna u ovom trenutku, sigurno veće i više od onoga što imaju Šiptari. Mislim da će nam biti onako dostavljeno još mnogo ozbiljnog oružja i da će do konačnog tog obračuna doći onog trenutka kada neko tamo iz Pekinga ili možda sa neke druge strane kaže, e, sad je vreme, ajde krenite. Tako da ne možemo mi da krenemo dok ne dođe ta neka odluka, a ta odluka mislim da je u rukama brata Sija. Ali, kažem, vreme neka pokaže. S jedne strane bi voleo da grešim, zato što Kinezi mi baš nisu najsimpatičniji i ne bi voleo da sa njima ulazimo ni u kakve ozbiljnije priče, a s druge strane bi voleo da se ta stvar konačno završi i da konačno raščistimo tu situaciju i da Šiptari dobiju ono što im je od početka nuđeno, jer definitivno znači mogu da dobiju svoju autonomiju i mogu da imaju autonomiju u istom smislu u kojem imaju sve manjine koje žive u Vojvodini, znači svi oni imaju pravo i na svoj jezik i svoje pismo i na svoju zastavu i tako dalje. Tako da niko to ne spori ni njima, ali jednostavno moraju da onu krpu plavu sa onim žutim zvezdama pocepaju i da zaborave na tu priču da su ikada bili nešto što je trebalo da liči na državu. Eto toliko. Hvala vam puno i čujemo se u sledećem terminu. Osim ako ne bude nekih vanrednih javljanja, svašta je moguće. Zbogom i budite mi dobro.